svima. Večeras razgovaramo sa Sašom Kovačević. Predstavit ćemo knjigu Slađane Milošević. Pustit ćemo malo dobre muzike i naravno obići ćemo noćne klubove. Noćni izlasci, znači, postali su isti. Znači, ako smo svi veštice, ako smo svi, da kažem, princeze, znači, velika većina devojka je klonirana, definitivno. Svi isto misle, automatski isto i oblače. Nema niko svoju individualnost, nažalost. I onda ja preporučujem mladima da pokušaju bar jedno večer da budu potpuno drugačije odlučeni od svojih drugarica s kojima kreću u grad ili same, kako god. Samo da bi sutradan neko, na primjer, u smislu rekao bi da sam u lepu devojku što ima, na primjer, ljubičastu haljinu. Jer uglavnom sve su isto obučene, tako da ako želite bar da vas neko zapamti ili po nečemu prepozna ili podsjeti na prethodno večer vašeg viđenja s nekim, da po nečemu može da vas opisno obeleži ili promeni. U smislu da se neko vas prisjeti. Svakako, devojke, dok su mlade, ne moraju da se mnogo kite, puno nakita, skreće pažnju i opet, to dominira više ona nego njeno lepo zeleno oko i plavo oko, mislim, lepa zdrava kosa ili lepe lokne ili lepu frizuru. Znači, ne trebaju same sebe da smutavaju u smislu prezentacije. Najviše greše u toj obući, definitivno. Ta platforma, 70. godine se vraćaju, znači cipele sa platformom, gde mogu da idu na film, one mogu da idu na dodelu Oscara, pričam na modelu, što je od -2 na pisti, nažalost sve zove hodaju, jer ahilova peta nije kod svakog isto razvijena. Znate, pa tako onda dešava se devojka hoda savijenih kolena. Ona nije zavodnica tog momenta, ona ni malo nije graciozna, podsjeća na malu poštu koja je tek rođena, to je taj tipičan kod. Znači, zavrati, samo što konstantno se koriste, znači jednostavno samo cipravi zagrova. Ima se iza nasme neki momak ili neka drugarica, kažu vidi kako ide. Sad ona, a ona ide vrlo samuvarno, okej, sve to dobro, mislim, divno je biti samuvarno, svakako, mašta. Noć izlazak, crna haljina. Crna, koktel, kratka, do kolena. Znači, prvo, crna haljina je univerzalna priča, to stoji jer boja je prikladna za sve. Crno je odabrano zato što je više onako darkerski, pa kažu šminka darkerski, pa onako deluješ onako mistično. Znači, crna boja je mistična boja, zato je više odabrana za noć. Ta demistifikacija je u smislu da postoje i crvene boje, koje isto mogu biti mistične, i tamne ljubičaste boje, i zlatna boja, i zlato, i srebro, sve to može, ali od crne osobe se kreće. Jer to je najjednostavnije, svakako i zaista. Od crnu haljinu imamo tu nekih primjera, kao sad ovo. Znači, sve ove boje koje sada ovde na ove haljine stoje, otprilike sve ide u crno, tako. To nije pravilo, ali u suštini svakom od nas crno ili ta, neka tamnija boja lepo stoji, bijela, plavuša, crnka, crveno kosa. Zbog toga je najpopularnija i pokazalo se kao najbrže rešenje i najbolje rešenje. I naravno, u crnu haljinu mnogo nakita tu ne ide, ali definitivno prednjače. Ali biseri su uvek, znači kao crna haljina, biser na ogrlice uvek ide. Znači, bez ikakve greške. I salon na cipela, ne mora da bude špic, ali neka štiklica tako, 5-6 cm, to je najzahvalnije. Obično trendovi traju godinu do dve godine.
zato što u suštini to nije neko pravilo, nego dok se iskopiraju sve te svetske kolekcije, pa to tu dođe u Tursku, pa iz Kine dođe vamo, pa da se to rasproda sve i iznosi otprilike na svake 2 godine se zato menjaju trendovi. Saznajte šta nam je otkrio Saša Kovačević o sebi. Albuma volim pesmu Korak do dna, jedina si vredela ruka za spas, recimo, sa drugog Ludak, Mila, zatim ima tu i dosta singlova poput Kako posle nas, Lapsusa, sad ova nova Piši propalo. I sva, naravno da mi je svaka pesma draga, ali eto, to je sad nešto što onako najbolje prolazi otprilike od mojih pesma. Još ti se nadam sa Eminom Jahović, Idemo do mene. Kažem, u principu ima tako dosta pesama, ali svako ima neki svoj ukus. Šalim se, ne planiram da se ženim još, ali da nosim venčanicu. Šalim se, ne planiram šta, pa ja smatram da sam još mlad i moja izabranica sadašnja i ja imamo podjednako mišljenje oko toga da nema potrebe, ti možeš da živiš s nekim i da ne znam, si bukvalno 24 sata zajedno, a da niste jednostavno u braku, tako da zaista ne žurim da se upustim u taj neki sistem, već ovako mi odgovara. Teške nove morske kiše, a ti ne pitaš kako mi je, jer ti nisi ti. Obzirom da imaš mnogo obaveza i ne spavaš dovoljno, a da izgledaš sveže, da izuzmemo bolje. Da izgledam sveže. Pa da. Sad baš izgledam. Ali jednostavno, ja volim da
treniram, volim da idem na razne sportove, tako da nekako me to smatram održava u formi i nekako bez toga bi zaista bio prazan. Tako da mi je to onako dobro da izbacim neku negativnu energiju, a i da nakupim neku pozitivnu i da se naravno posle treninga uvek bolje osjećam. A sad kažem, zavisi kako kad izgledam, nekad izgledam sveže, nekad ne. Sad mislim da baš ne izgledam. Pa ne znam, u principu dosta je bitno da se slažeš sa partnerkom. Mi se zaista lepo slažemo i nekako trebamo da imamo razumevanje jedno za drugo i poverenje, naravno. Sve ostalo ide nekako svojim tokom. A neki, kakav ti odnos sa bivšim ljubavima? Kakav je odnos prema... Okej, skroz. Ni sa kim se ne sviđam, ni sa kim nisam na nekoj ratnoj nozi. Da se ne bih javio, kako god, sreo negdje, ispričao, kako god da kažem. Nisam do sada imao takvih pehova. Horoskopski znak. Lav. Ali ja sam upoznak, učini mi se blizanac, tako da možda sam čuo da od 24. 5. godine nekako više naginješ ka tom drugom znaku, a možda i grešim. Ja nekako sebe shvatam kao lava ceo život. I pa ne znam, ono, mi smo onako... Pa energični smo svakako, volimo da isteramo uvek svoje, uvek volimo da smo u pravu, volimo da smo, ne znam, u društvu uvek nekako da smo izdvojeni i ne znam šta još, u principu znamo da volimo i jako smo emotivni. To je nešto što ja ovako bar mogu iz svoje neke strane da sagledam. Snimamo novu pesmu, brat i ja, u pitanju jedna balada, kompozitor Amil Lojo, prvi put srađujem sa njim i eto trenutno u planu ta pesma. Sad, da li ću sad nju izbaciti nakon ove pesme Piši propalo, još uvijek ne znam, ali planiram svakako da izbacim neku u narednom periodu, pošto sad ide još malo lepo vreme, a ovo je balada, opet kažem, ne znam koliko će se to poklopiti, jer su balade uvijek nekako, po mojom mišljenju, bolje za tamo, oktobar, novembar, decembar, januar, februar, kad je hladno, pa se ti lepo ušuškaš i slušaš. Kad je lepo vreme, onda mora da bude prst gore i da se skače. Da.
sam i bio, živo mi je već prijavio, kad sam krenuo niči, stari ljubom, kad ti viče. Sreće mi čuo šta mi je, da je volno da mi je, da je naša soba ne sudica, kaže da je mlađa. Ne izlazim uopšte često. Ne pamtim kad sam izašao, možda ima jedno, pa sada ne slažem nešto, možda sam i izašao da se ne sećam, ali koliko se sećam, recimo 6-7 meseci, kako nisam izašao. Ali nije da mi fali, iskreno, jer ja svaki vikend radim, već ne znam ja sam koliko, i onda mi to na neki način izgleda kao izlazak, nije baš. Ali opet, mislim, hoću da kažem da je ambijent i cela ta neka priča slična. Tako da mi ne fali to što se toga tiče. Valjevskoj publici prošle nedelje Slađana Milošević je predstavila svoju knjigu Civilizacija i žena, muška žena. Knjiga Civilizacija i žena, muška žena je pisana 11 godina. I svoje istraživanja i proučavanja sam svela na 1732 stranice u ova dva toma. Kažu da je celokupno ljudsko znanje sačuvano u ljudskom umu. I ja sam želela da to deo tog znanja sačuvam i da ga prenesem drugim generacijama i onima koji su zainteresovani za sintetisanje i istraživanje istine. Sva naša sadašnjost prožima i vezana je za prošlost, a sva naša saznanja su deo celokupnog znanja ljudske vrste. Ja sam želela da ono posluži čitaocima kao izvestna vrsta bukvara
u kojoj će moći da pronađu odgovore na ili saznanja sabrana tokom svih ovih milenijuma kako postoji čovečanstvo i da ona budu lako dostupna. Tako da knjiga ima i pomalo leksikografski karakter, pojedini pojmovi se tumače, određene istorijske ili naučni pojmovi se tumače u ovoj knjizi, tako da ako je imate pri sebi, ne morate kupovati mnoge druge knjige, počev od istorije civilizacije i tih istorijskih dela. Da se pomene povod moje knjige da ja pokušavam da svet ne delim, bez obzira na to što mi nosimo sve te sadržaje u sebi i sva ta svojstva koje pripadaju našem rodu. Ja smatram da svet ipak ne smemo da delimo na muški i ženski svet, zato što ne postoji muška i ženska nauka, ne postoji muška i ženska istorija, umetnost ili vera. Četo bliže vatovi, čuti su me prljeve, krvove. Zato kada seče grkene, svojim psima serverami. Sveže skuvane, jednica sine ženi ostavljena čuvanje. Kad su gostovanja, vratim se za nešto par. Ko budu stoka, bruna kapa, ovi grizni dana onda. Bravo, sajma, vuka, znaju kao škada, čao, čao. Bravo, hvala, ja i dalje, kao plaća, nisam jasa, nisam s Marsa. Nismo tu iz kraja, iste grada, iste zemlje, svakako iz istog zranja. Nisam lik knjive, nisam film materijal. Da USA kipa tipa u meni da snima dva sata filma. Bilo bi premalo riba i hrudre, tolne. Usmerava ljude da troše milijone. Bez obzira na tuđe muke. Budem sve, ali sve vreme druge. Vreme da se trude, da ovde bolje bude. U pesmi nema mržnje jer je ostavljam za uvek nikom. Ne ljubim kupe, to je ni da se skupe. Jer šta ko da kuće, ja imam sve ko kuće. I ostavim sve što mi treba kako skaže. Stara pesma, ja i ja, ja on ima sve. Svu ljubav sve to ko jedan za del. Na svu muziku. Ima sve što mi treba kako kaže stara pesma. Ja, ja, u životu ima sve. Ima svu ljubav sve to ko jedan za del. Urade pogade za lupaceš na otope. Oko duše spokojne, od radosti skovanje na nakonu sudbine. Žarobate ljubane, zbog čekića istine. Prepusti se, smiri se uz muziku i uživaj. Uživaj ta čudima, dati me da ljubima. Što su se zagubila, mi se silno vludila. To je to od muzima, od kada to lupila. Babica pa kraći, ja će vidi muzica, ta jezica te krati. Dok je ti ti put više s tobom i stati. Iskopčati se sam svica, nego par stati. Da ti ostaviti usnica, možda i stati šta ti. Šta ova pesma priča, čemu još stvari stari. Kad u kuće već sve imaš, po ulici ljubav stranje. Kako prizu za drugarje, ti si nam peti u sami. Bravo slavim svaki dan je. Ima svima sve što mi treba, kako kaže stara pesma. Ja, ja, u životu ima sve. Ima svu ljubav sve, to odgovorno za delo. Ima sve što mi treba, kako kaže stara pesma. Ja, ja, u životu ima sve. Ima svu ljubav sve, to odgovorno za delo. Pusti mu ti kuriti.